ponos celu Crvenu zvezdu na poštovanje i ovu plakatu, koja meni mnogo znači. Znate vi lepo da Zvezda meni je mnogo draga i u srcu, posebno i Delije. Rekao sam i timu zahvalnost i cijelom timu stručnom štabu. Potrebna im je podrška, posebno Delije, iako nisu na tribine, treba da se podrže kako god može i momci to zaslužuju. Tako da želim sve najbolje i neminovni su rezultati sa ovaj tim. Tako da samo treba da se veruje u ovaj tim i podrška. Još jedan put blagodarnost za ovaj tim.